Plan kapitalnih investicija usvojen na poslednjem zasjedanju Skupštine grada sadrži 38 projekata ukupne vrednosti 160 miliona evra i odnosi se na period od 2016. do 2020. godine. To je, kako je istakao koordinator za izradu takvog plana Munir Poturak, jedan novi i za funkcionisanje grada veoma značajan planski dokument koji održava realne potrebe i jasno definisane razvojne prioritete. Praktično, sa takvim planom projektni tim će lakše doći do finansijskih sredstava, a tokom realizacije projekata sve važne informacije će se sakupljati i arhivirati na jednom mestu. Više detalja o planu kapitalnih investicija možete saznati u emisiji Odgovor, koja je na programu večeras od 21:30. Sam ovaj tok izrade plana je zahtevao jednu komunikaciju želja lokalne samouprave, funkcionera, rukovodioca i potreba, odnosno želja i naših sugrađana na terenu, u mesnim zajednicama. Pa smo radili jednu anketu, poslali smo anketu sa nekih, da kažem, 10 prioritetnih projekata koji su u jednom trenutku bili iskrsli od 108 projekata koji smo mi bukvalno u jednom trenutku, pošto je ekipa koja na ovim projektima radila činila 21 čoveka koji su po svojim funkcijama iz kabineta, iz javnih preduzeća imali uvid u potrebe za rešavanje nekih ključnih problema od infrastrukture, za vodu, za elektrosnabdevanje našeg grada, za privredu, za zdravstvo. Sve smo te ljude uključili u samu izradu ovog plana. Od 103 projekta mi smo došli, sveli smo te naše želje na 38 projekata koji su i oni postavljeni, ne bi bio samo naziv plan, da mi u stvari dobijemo jednu celu široku sliku za ovih 5 godina, da u trenutku, ako se neko pojavi, pa nam ponudi da tog trenutka u fondovima za, ne znam, ekozaštitu naše sredine, mi imamo projekte da ponudimo. Ako se neko ponudi da imamo za infrastrukturu, mi opet imamo da ponudimo iz ovog plana 38 projekata. Znači, išli smo na varijantu da sve oblasti pokrijemo, da u jednom trenutku budemo spremni da možemo ljudima da ponudimo dokument na osnovu čega mi treba novac da dobijemo da bi se to realizovalo.